na vaše greške. To valjda imam pravo. Ako nemam pravo u redu, ja odam. Postupak, pazi. Je li imam ja pravo vama da ukažem na vaše greške? Zato postoji starešina. Ono što ja smatram. Dobro, pazi. Ja smatram da su greške. Ti si imao priliku u toku postupka svega. Nisam imao priliku nikakvu jer ste me doveli u situaciju na pozivu je stajalo samo suočenje sa gospodinom Marićem. Na drugom pozivu nije stajalo ništa, nego samo da dođem na saslušanje u vezi druge krivične prijave. Ti si dobio i drugi poziv i drugu prijavu. Ali na drugom pozivu nije stajalo suočenje nikakvo. Kakvim pravom ste mogli da mi da... Ja sprovodim postupak. Kako onda ste bili dužni da me obavestite? Racionalno je da se radi... Da li ste bili... Dobro, racionalno. Da li je normalno, prirodno da me obavestite da ću imati suočenje? Recite mi sad. Da li ste dužni da me obavestite? Niste dužni da me obavestite za suočenje. Da ja dođem i da ne znam šta će se ovdje dešavati. Ti si se samo izjašnjavao o svojoj krivici ili ne krivici. I to je tebi bilo... Kako sam ja znao, je li se Tenko Marić poziva na saslušanje pre ovog dana? Ne. Zašto? Ne. Zato što ja ne tvrdim da sve sudije tako rade. Znači, kao što sam i tebe prvi put pozvao, ti si mogao da kažeš tačno je i sve ostalo je nepotrebno. Tek ako okrivljeni ostalo izvršenje prekršaja, onda se preduzimaju druge radnje. Znači, niste ga saslušavali do tada? Ne. Ali vi ste na osnovu ovoga morali, vi ste prihvatili... Ti si bio prisutan kad sam uzimao njegovu izjavu, pa posle dalje sve. Vi ste prihvatili